Zdravo dragi moji i dobrodošli na moj kanal. Danas ću da vam pokažem kako da napravite veoma brzo i jednostavno pogačice od krompira. Ove pogačice su idealne za doručak ili za večeru. Stvarno su jako ukusne i veoma brzo se prave. Evo vidite kako one izgledaju, a u nastavku možete da pogledate i kako se prave. Neverovatno su ukusne. Uz komad sira i paradajza, prava je uživancija jesti jedno ovakvo jelo. Za početak ovog recepta oljuštili smo oko 5, evo vidite ovako, nekih malo većih krompira i stavili u vodu da se skuvaju. Kada nam se krompir skuvao, ispasirat ćemo ga. Potom dodajemo 1 decilitar ulja, 1 kafenu kašičicu soli, pola kafene kašičice bibera, vezu peršuna što smo isekli i 1 jaje. Sada ću dodati 250 g belog mekog brašna i 1 kesicu praška za pecivo. Sve ću fino izmesiti da dobijem fino glatko testo. Radnu površinu ćemo posuti sa brašnom i prebaciti testo. Dodat ćemo još malo brašna od gore i još malo umesiti testo. Smesu ćemo podeliti na 2 jednaka dela. Od dobijene smese oblikujte 2 kruga debljine 1 cm. Evo vidite kao što sam uradila ja. Sada ćemo staviti komade kačkavalja. Ovako ih malo utisnuti. Preko smo stavili drugi deo testa, znači onaj drugi krug što smo napravili, i sada ćemo sve ovako fino pritisnuti da se te dve polovine lepo spoje. Evo vidite. Krajeve možete spojiti ovako uz pomoć viljuške. Sada ćemo ovo iseći na trouglove. Kada nam se ulje zagrejalo u tiganju, stavit ćemo naše pogačice i smanjiti vatru. Sada
Sačekat ćemo da se pogačice fino isprže sa donje strane. A potom ćemo ih veoma lagano okrenuti da se isprže i sa druge strane. Evo, dragi moji, moje pogačice od krompira su gotove. Pogledajte kad se to ovako lepo dekoriše uz komad sira i malo paradajza, prava je uživancija jesti. Eto, toliko za danas od mene. Hvala vam što ste i ovaj put gledali moj video. Ja se nadam da ćete uživati u ovom receptu. Pišite mi ako ste ga pravili, a mi se čujemo i vidimo nekom sledećom prilikom. Ljubi vas, Jeca. Ćao!